To preko kurca tati pošaljite jedno ili... Šta je bilo? 100% deca, poslali mi posteljine, brate, belu, a poslali mi i dušične one kurce bez jorganskih, jedna posteljina ima jednu jastučnicu, druge nema. Tako da jedan to mogu se zamotam ove dušične i da bazam po imanju. Cijeli. Zove da vide tvoju reakciju. Evo im reakcija. Ja. Mi kompakt da tu. Ništa da ste poslali do juna, jer kad ja izađem objasnit ću vam. Zove da vide tvoju reakciju. Evo im reakcija. Ja. Mi kompakt da tu. Ništa da ste poslali do juna, jer kad ja izađem objasnit ću vam. Zove da vide tvoju reakciju. Evo im reakcija. Ja. Mi kompakt da tu. Ništa da ste poslali do juna, jer kad ja izađem objasnit ću vam.